Meni je posebno zadovoljstvo zaista što smo potpisivanjem ovog ugovora produžili, nastavili u stvari našu saradnju i što će naša deca imati priliku 2018. godine da učestvuju u ovoj zaista velikoj popularnoj manifestaciji Srbije u ritmu Evrope. I ono što je zanimljivo, prošle godine, u stvari ove godine, na manifestaciji smo predstavljali Austriju, sada, znači 2018. će to biti Norveška, to je za našu decu još jedno iskustvo više. Kao prvo što mogu, imaće prilike da pokažu svoj talenat, drugo moći će da se druže sa i upoznaju svoje vršnjake iz 20 gradova Srbije, radit će sa njima tim profesionalaca, tako da i tu mogu zaista puno toga da nauče. U Nišu će videti kako izgleda, negde u junu mesecu, vidjet će kako izgleda zaista, recimo, uopšte to snimanje, odnosno live prenos i tako da. Mislim da je za našu decu ovo zaista jedna lepa priča, imaju priliku da pokažu sve ono što znaju.